Neretko se događa da posetioci iz divljine zalutaju do centra u potrazi za hranom. Tako se jedna lisica obrala u samom centru Ivanjice, u ulici Dragice Parezanović, gde je pokušala da uđe u kuću, ali je u toj nameri sprečila mačka, koja je verno čuvala svoj dom. Meštanin koji je zabeležio ovu scenu je inače lovac i kaže da se sve češće lisice spuštaju u gradove, iako nije njihovo prirodno okruženje. S obzirom na to da se radi o dve najlukavije životinje, njihovo nadmudrivanje dugo je trajalo.